tražiš nešto? Vatra možda. To je greška. Pa sad ne znam da li je greška, evo, novine pišu. To je bio moj brat. Znate, stalno nas mešaju. Ja se zovem Aleksa, moj brat se zove Saša. Isto prezime, piše u novinama Rikanović uradio ovo, Rikanović uradio ono. A brat i ja se veoma razlikujemo. Znate, on je bio malo nestašan. Malo nestašan, malo mnogo nestašan. Evo, kaže ovde šverc, pucnjava, obračuni, pa opet evo ovde nekakav reket, pucnjava... Novinari seru. Molim? Mi mislim preteruju malo, znate. Imam ja jednog u familiji, šalje mi svakodnevno isečki iz novina, zatrpava me sa vestima i sa novinama, evo, pun mi je kauč novina, ne znam sa njima šta da radim, a štetno je za zdravlje, ovo olovo i to. Da, to je strašno. A što vi ne dođete u petak, znate da nam je kuća? Znam, da, Vera je nešto spominjala, pričala kako beše... Dobrovodica, kod Kragujevca, da. Mogli biste i brata da povedete, evo ja se ogreših kod čoveka, a nismo se ni upoznali, ni se poznajemo. Pa dobro, ako baš insistirate, sredit ću to. Odlično. Onda da krenemo. Tu stavite. Hvala. Hvala, Aleksa. Možemo da pređemo na ti ako hoćeš. Naravno, Pavle, slobodno. Šta studiraš ti? Studiram etnologiju. Koga? U stvari, diplomirao sam pre 2 godine, sad radim kao asistent na fakultetu. Specijaliziram folklor i muzikologiju. Bravo. Šteta što mi to ranije nisi kazao, mogli smo o tome da malo porazgovaramo, ali vreme je ograničavajući faktor. Pričat ćemo o tome u Dobrovodici. Dobrovodica je puna folklora, vidjet ćeš. Biće mi zadovoljstvo, zaista. I nemoj da mi zameriš zbog onog nesporazuma malo pre... Ništa, sve u redu. Dobro, ajde. Verka, sine! Ajde. Srećan put i prijatno. Hvala, Aleksa, hvala, živeo. Dobro, Rikanoviću, zašto sve ovo radiš? Verka, sine, ajde! Verka!
Šta se priča? Priča se da je Ringi u gradu. Ko priča? Bila sam kod Abe na splavu i bili su ono tipa Saške, Mira, Bumbar i Leka, cela ekipa. I onda su govorili o nekom liku koji se ima dugo kentu i o nekoj novoj televiziji, mislim nikad čula. I onda je neko rekao da... Dobro je, razumeo sam, neka nisi ti rekao. Dušo, treba više da jedeš ribu, puna je fosfora, to je dobro za krvotok. Ovo nije riba, ovo je sranje. Vangla! Vanglo. Vanglo, dođi ovamo, bre! Dođi ovamo. Ko je ovo riba? Koja je ovo riba? Caja. Ne pitam te za nju, nego koja je ovo riba? Ne znam. Mali reče da je brancin ili tanjac. Sranjac. Kenjac. Kad je umrla ova riba? Jeste joj pre neki dan davali 40 dana? Stani malo, labude. Mali! Dođi ovamo! Ringe je u gradu. Jel znate šta to znači? Nisam ja kriv, labude. Ti si ga doveo ovamo. Lepo sam ti rekao da nije svako za kujnu. Da sam teo da budem kuvar, išao bi u školu. Došao sam ovamo jer ste pričali da vam treba čovek. A šta za tebe kuvar nije čovek, a? Ne pričam o ribi, niti pričam o kuhinji. Pričam o ringetu. Jel kapiraš? Kapiram. Šta kapiraš koje pičke materne? Šta kapiraš? Uja! Asistent Rikanović. Da? Zvono vam ne radi. Ja sam došla po one knjige. Čuli smo se telefonom. Pravo je čudo da se do sad nismo upoznali. Ja diplomiram sledećeg meseca. Pa? Knjige? A da, knjige. Znate, nisam vas baš tako zamišljala. U stvari, čula sam šta o vama pričaju ovi s fakulteta. I šta to pričaju? Pa kažu da vas je ta specijalizacija upropastila. Kažu još da izgledate ko kalođer sa dijarejom, masne kose, neuredan, neobrijan, sa farmericama sa početka 80-ih. Ja sam samo iskrena. Nemoj se ljutiš, a? Ne, nikako. Pa ništa, hvala vam. I doviđenja. Doviđenja.
Ja, Burazir. Šta radiš ti ovdje? Duvam ga, brate, duvam. Dobro, svem toga. Spremam magistarski. Obredni muzički instrumenti kod starih Slovena. Što čuješ ja? Čekaj da naduvam malo. Bravo, Porče, ludak! To bilo sve za danas ili ćeš još malo osviraš kurcu? Nemojte da ste tako grubi prema sebi, komšija. Ja vas nikad ne bi nazvao tako. A nazvat ću ja policiju da te vodi u Dilkanu, Dilkane jedan. Ovdje si našao to da sviraš. Mi smo u Africi. Ovo su gajni, komšija. A mi smo u Srbiji, mada majmuna imamo. Kome ti majmun? Pa kome ti majmun, bre? Kome ti majmun? Gde si, bre, Ringe, bre? Nije te bilo skoro godinu? Godinu i 2 meseca, Burazir. Jebeno, mater, mogo si se javiš da znaš da sam se brinuo. Jebi ga, kad sam te zvao posljednji put, telefon ti bio isključen. Presekli likvari, nemaju razumijevanja za mlade naučnike. Šta se događalo s tom? Kako to izgledaš, Ringe, bre? Gde je trenerka, gde je Kajla je? Pa poklonio dobrotvorne svrhe. Stavim si, pričat ću ti. Evo, ovo je za tebe. Opa, hvala. Ej, jebi ga, nema ni leda, jebi. Da nisu ovdje bile neke knjige? Što? Sklonio sam ovaj neki udžbenik iz stare iz osnovne, pravi mi gužu u pogledu. A nemoj da brineš, završio sam eto. Aha. Šta si teo da mi priča? Da ti promenim osigurače, a? Daj mi glimiricu. Ote da te Keva vidi šta si napravio od gajbe, ubila bi nas obojicu. To, šta si teo da mi priča, čoveč? Znaš da sam brisao preko grane jer sam morao? Da, znam, bila je frka. Tamo sam upoznao nekog. Veru. Da. Ona uči jezike. Opa, intelektualka, sa tobom Ringe. Ona me je naterala da promenim sve i počnem ispočetka. Vrlo ambiciozno od tebe, Buraziru, vrlo. Jutro sam upoznao njenog ćaleta. Fin dasa, normalan. Inače, ovo što radim, a to radim za tebe, to je isto krimogena aktivnost. Što bi rekao moj drug Spasa Slanina, Pazi, osigurač mora se zameni s novim osiguračem. Ovo menjanje licni, to je žistro, krimogena aktivnost, znaš? Onda sam verenom ocu rekao da sam ja ti. Rekao si da sam ja ti. Ne, rekao sam da sam ja ti. Ti si ja. Da, tačno. Onda on naravno pitao za tebe, znaš... Za mene? Da, pitao za tebe misleći na mene. A za mene misleći na tebe? Jeste, tako je. Šta sam ono teo da ti kažem? Šta ti hoćeš od mene, Burazeru? Slušaj, batice. Odemo tamo zajedno za slavu, predstaviš se dobar dan, tako je takva stvar, ti se predstaviš ko ja. Jer mene već znaju ko asistenta etnologije, kapiraš? Znaš šta, Burazeru, nisi si javio od kako si otišao iz Beograda. Sad si samo tu da bi pravio maskembol u kome ćeš ti biti ja, a ja ti. Kad ti se malo smučio sopstveni život, malo bi uzeo moj. Dok ti je Keva govorila, ništa nije vredalo, žalim slučaj. Malo ti je kasno stiglo iz dupeta u glavu, Okej, ovo je gotovo. To će mi, brati moj Ringe, i onako smo rođena braća. Zaklinjemo se da ćemo se od sada uvek braniti. A šta ako ja dobijem infekciju? Ja ću raka. Ringe! Ringe! Radi se samo o jednom vikendu. Samo vikend, Burazeru. Slava, ništa više. Siguran si samo to? 100%, Burazeru. Ortaci? Nismo mi nikakvi ortaci. Ali braća jesmo.
Zato ti pomažem, u redu? Surovo, ali pravedno. Pečat! Opa! Vodim te na doručak! Bolje da smo jeli u pekari, čovječe, kupat ćemo s ovom. U pekari bi mogao se nađe neki radoznali baja. Osnovno, šta ti fali ovdje? Imaš masnu artiju, vruć burek, gratis pejzaž. Šta ti još fali? Fali mi jogurt. I čime menjaš jogurt s kivijem? Nadaleko čuveni irsko-srpski doručak. Vidiš da je pušenje opasno po život, evo ti. Kad smo ići kod zdravog života, što vidiš šta imam u gepeku, a? Moj lopta! Okej, idemo u 2 prednosti kao nekad, važi? Znači, na toj slavi ja treba da budem kao ti iz nestašnih godina, tačno? Da, tačno. Jel to podrazumeva i ono kada si upao onaj restoran na Senjaku i naterao kuvare da ti naprave jelo, takozvani dreku sosu, koji si potom častio sve prisutne? I to, ajde. A onog crnogorca što si zaključao u poljski toalet dok ti nije vratio ceo dug do posljednje kinte. Još mi je duša. Ali ringi otvare, pa uguši se vođe, nijesmo ne ljudi. 1-0 za domaće! Znači, treba li da glumim te dečačke fantazije? Kako da ne bu raziru, ali to također podrazumeva da ja treba da glumim mog brata gimnazijalca kad mi je došao ridajući zato što su mu drugari podmetnuli joint sa čajem od babinog uveta. Opa! To nije bilo babinovo, nego hibiskus. I da znaš da je delovalo. Opa! Slušaj, samo treba da se ponašaš kako sam se ja ponašao, preživi ručak i to je sve. Pa mogu da probam, znaš šta? Pod A, stalno glasno govorim kao da vičem. Pod B, koristim proste rečenice. Pod B, kad god mogu ubacujem uzričice. Ono, kao, brate, jebote. Brate, jel ti to mene ono kao zajebavaš jebote, a? Dođi. Nauka, to je prava nauka. Nauka. Jok, samo ti pitam. Nemoj da mi praviš karikaturu. Hoću jednog ozbiljnog, pristojnog krimosa koji se u slobodno vreme kaje zbog svojih gluposti. Dobro, brate, za tebe mogu da probam. Rikanovići ponovo jašu. Gde si Srbo Kodžić, šta ima? Tu sam, eto, živi se, radi se. Šta mogu da učinim za vas, a? Vidim da se zapustio ringe. Misliš kao moj brat? A ne, Raje, gospodin čovjek, profesor, intelektualac. I zato te molim da ga malo kresneš. Vrlo rado. Na koji način? Italijanka? Krompir. Krompir? Može. Izvolite, gospodin profesor, molim vas. Kakav krompir, Inge? Ringe, gde su mi cvikiri? Nema frke, buras, kod mene su. Što ogledalo? Daj ogledalo. Ringe, šta ste vi to koji moji uradili? Šta je, burazeru, ne sviđa ti se vizantijsko plavo, a? Kako vizantijsko? Ovo je sudopera plavo, jebote. Jel treba da bude kao ti ili kao rani radovi Marka Miloševića? Šta ti je, čoveče, nemoj da kukaš, izgledaš fenomenalno, je. Pogledaj garderobu, bez si luksus, izgledaš bre do jaja. Jebote, do kojih jaja izgledam, do čmara jebote. Fantastik. Jebote, šta je ovo je? Hekler,
CZ? Čudno je, da. CZ baš nije praktičan za sačekuše. Šta ti to znači? Obično koriste ovo. Petkica. Sklanjajte od mene, jebo. Isuse, šta se desilo s ovim kolima? A, izbušili su ga. Ma nemoj. A ja mislio crkva air condition, pa si napravio rupe za ventilaciju. Vidiš, Burazeru, zato je bolje imati rupe na kolima nego na mesu. Manje boli. I volim, brate, da na sebi imam samo rupe koje mi majka priroda dala. A? Što mi nisi rekao da je bilo ovako ozbiljno? Šta ti misliš da sam ja tamo otišao iz zezanja? Otišao sam tamo u Burazeru, da ti ne bi plaćao učitelju u politici. Znaš ti bre koliko to danas košta? Od plate asistenta pre bi dobio učitelju ekspresuje. Ajde upade. A, ne. Za volana. Ne mogu da dobijem moje cvikere, molim te. Evo, izvoli. Hvala. Prvo spusti ručnu. Pali auto. Vikanovićeva mečka. Labud mi je pričao o njemu. Pote, vidite rupe. Šta se događa, Ringe? Mislim da su kolege, ali ne brine, ne poznajemo se. Kako misliš da se ne brinem jer se ne poznajete? Pa šta, treba da se userem što mečka ima rupe? Od toga ne, dečko. Ali ako je onaj u mečki Rikanović, imaš dobre razloge. Ajde, mućni malo tom šangarepom. Pa šta sad, jel izlazim? Zaveži i pusti me da razmislim. Dokle? Do preko sutra. Znaš što treba da radiš? Samo oštro i tvrdo. Šta bre, oštro i tvrdo da se kanamo u polju, jebote! Kako bre gusto, tu sam ja. Pa zar već nije gusto kao su triješ, jebote? Zar ne vidiš da dolaze, jebote? Smiju da te zateknu u kolima, izlazi napolje. Šta je? Misliš šta je? Šta gledate? Moju frizuru možda, a? Vam se sviđa? Samo što sam se ošišao. Mečku gledam. A, sviđa vam se? Malo bi čačku mečku, a? Ne. Sviđa, nije loša. Hoćete možda da je kupite? Možda, da nemate rupe na sebi. Bolje da imaš rupe na mečki nego na mesu, mali, manje boli. Bili ti, na primjer, volio da imaš koju rupu više nego što ti je majka priroda dala? Nisam primetio da si mi odgovorio. Ponovit ću pitanje da bi se bolje razumeli. Bili ti, na primjer, voleo da imaš koju rupu više nego što ti je majka priroda dala? Ne. Onda šetnja kući, mali. Nije ti ovo sajam. Šta ćemo sad? Mali, sad si ga ugasio. U školi ti nisu učili da ovakve stvari nisu za zezanje, a? Nešto baš ne idem u školu. Ne ideš? Što ne ideš? Od malih nogu bi da budeš uličar i kriminalac, a? Ja bi da budem kuvar. Je li kuvar? I gde bi radio? U nekom ribljem restoranu za početak. Kido bi na prilozima, jel? Ne, ja bi bio vrlo pošten kuvar. Stavljao bi sve priloge. I krompir, i blitvu, i... Bez da stavljam blitvu. Briši kući. I reci mami da si upoznao mnogo dobrog čiku. Nije hteo da je baca u trošak. Znaš li ti koliko su danas citulji u politici? I od danas za tebe blitva više ne postoji! Šta je, Buraz? Si dobro? Nešto si mi suđuta, šta je? Nije to za mene, Burazeru, nije. Šta? Pa to šta da mi se omaklo da sam pritisnuo barač? Nemoj da brineš. Nije moglo da ti se omakne. Vidi. Sem toga, društvanca za slavu je mirno. Are you talking to me?
Opusti me. There is no anybody else. So, you're talking to me. Tio, mon chéri, je t'aime beaucoup, non? Talking to me, motherfucker! Oh, majko ti je. Stvarno, ovo je bilo vrlo nisko, čak i za vas. Šta? Šta? One knjige koje si mi juče dao. Dobro, i šta s tim knjigama? Hoćeš da kažeš da je to literatura koja meni treba, a? Kako da joj priđem? Zavesti i biti zaveden. Voleti i biti voljen. Nastavak bestselera Zavesti i biti zaveden. O seksu. Mogu da ti držim seminar frajeru. Jeli Ribo, o čemu pričaš ti to? Znala sam ja za profesionalnu ljubomoru, ali da može da se ispoli na ovako banalan način. Ja ljubomor? Aha. Koga bre ljubomor? Što? Možda nemaš razloga, a? Hej, i lepša sam i pametnija od tebe. Izvini, Lutko, ako ne primećuješ, ja sam muško, a ti bi trebalo da si žensko. Što bi ja bio ljubomoran na tebe? Pa zato što si peder! Pa buljašu jedan! Ko bre derpe? Ja derpe. Znala sam da vas na fakultetu ima ko stenica, ali ovo je stvarno degute. To mi je brat budala jedna. I to topli pešovanu odvratnu. Evo ti si vidio liku što mi je rekla da sam derpe, A šta si ti mislio, Ringi, da je opasno samo na asfaltu? Si vidio kako je džungli ja živim? Tu se gorile jedu za doručak, brate! O, jel ti mene zajebavaš? Labude, imao si kost u grlu. Ma nisam mislio na kost. To bio on. On garant. Evo, pitaj kuvara. Kuvar zna najbolje. Šta ti je to s nosem? Ništa. Nabo tipa nosem, jebo mu je kevu. Jeli, što te ovo je zajebao? Zato što ljak se mnogo sere. Pazi šta pričaš ti, mali. Ako ti ljak se zapali jednu krnjačku šamarčunu... Kako kažu stariji? Treba slušati starije. Ali ne sve starije. Samo pametnije starije. Jer kad bi slušao sve starije, ti bi otišao u starački dom i šta bi bilo? Tamo nema pameti za jednu maramicu. Evo, Vangla, uzmi Vanglu. On se držao za opamke kad je deljena pamet. Jebi ga, sad i ti kenjaš labude. U redu, tako s ortacima. S ortacima? Hoćete ja vama da ispričam jednu priču o ortacima? A? Reparinge i ja smo bili najbolji ortaci. Mi smo bili ortaci na prstu bulju, kakvi smo ortaci bili. I onda jednog dana tras. Idemo. Ne mogu više. Ostavljam ti sve. A znaš kad ti ortak ode s kojim si na prstu bulju, on odnese i svoju bulju, a postoji mogućnost da ti odnese i prst. A ako si blizak s njim, može sa svojom buljom da ti odnese i ruku. Stvarno nije u redu. Ni za prst, kamoli za ruku. To je i on znao. Zato mi je ostavio ovaj restoran, sve u kompletu s cajom. Prihvatio sam. Samo da nije rekao ono što je rekao. Šta je rekao? Ostavljam ti fuksu u kompletu s restoranom. Rekao je, ostavljam ti fuksu u kompletu s restoranom. Rekao je fuksa! Jel me neko zvao, opravljam šminku? Nije, ljubavi, niko te nije zvao. Opravi šminku, pričamo ovdje nešto o fudbalu. Važi, srce. Jedi fosfora, fosfor ti treba, dušo. Hoću, sreće, hoću. Kakav je ovo leš?
Jebi ga labode, zašto caja leš? Ti normalno, bro, studeni pička ti matina. Pitam te za ribu ovde, ne za caju. To je i verak. Serak i verak. Kakvo ime ima, ko da raste na drvetu. Serak i verak. Majko, jebem za malo da me ubije. Nego ovako. Vi ćete sad lepo da odete i da nađete rupu u koju se ringe sakriju, da ga dovedete ovde. Gde sad da ga nađemo, labode? Si do garaža se sigurno neće vraćati. Da mu niste možda zaboravili da tražite ličnu kartu ili možda zdravstvenu knjižicu da ga nađete preko doktora, jeli? Rekao je da je bio kod frizera. Bravo, mali. Bravo, bili ste zajedno, tako? Odete lepo kod Srbe Kočaka na 3. bulevar, ljubazno pitate, gde je? Evo, čekajte ljudi, što bi mene šišali, pa mene zovu Kodžak. Đubre, amerikanizovano. Da si pravi Srbin, zvali bi te Luis ili bar Jay. Nećete valjda Repić? Pa onda nećemo taj, ali dole će se već nešto naći. Gde dole? Posle možeš da se zoveš i falset i da pevaš s bečkim dečacima. Ring je otišao na slavu, na Svetog Iliju, u neko selo Dobrovodice, Dobrovodica se zove. Ti to mene zajebavaš, a? Nemoj da brineš, nemoj da brineš. Jeste, brat je u formi. U ludačkoj formi, ajde ljubim te, čujemo se. Gde ćeš bre ti s tim? Pa ne ostavljam ih kući, uzo sam na revers. Ti, Burazeru, ko da si zaboravio celu akciju? Ja sam ti, a ti si ja. Pa ti misliš da bi ja nosio gajdu u tamo neki pičkojevac? Ako te ko pita, ove gajde i potiču sa sela. Ma nemoj. Pa samo još da počneš da duvaš tamo, pa će nekog seljaka na livade spiči srčka sa kosom u ruci. Gde idem ja, idu i one. Toliko tome ringe. Ona Lujka te je fenomenalno opisala. Koja? Jeli, Burazeru, a nisi te pitao šta će ti one knjige? Koje knjige? Pa ono, hoćeš li da izađemo? Kako da joj gazbičim večeras? A to je čisto bilo onako... Slušaj, kad smo već kod knjiga, treba da mi ispričaš nešto o Sveci Slava i tako to. Od kada to tebe interesuje, brate? Od juče, Burazeru. Sveti Ilija je preuzeo atribute starog slovenskog boga Peruna. Koga? Peruna. Po mitologiji Ilija je bio smrtnik koji je od boga dobio besmrtnost tako što je sebe oprao iz polja i iznutra. Jebote, to zvuči zajebano, a? Šta je ovo, brate? Znanje i manje, jebote. I šta ćemo sad? Da okopavamo kukuruz? Kondicione pripreme, bato. Prvo, precizno pljuvanje. Šta? Kako pljuvanje? Precizno pljuvanje. Osnovno obrazovanje svakog zajebanog dečka je... Dakle. Šta dakle, da te pljunem? Pazi ovako, namestiš usta kao da ćeš da kažeš o, ne, suzi malo, suzi. O, to, bato, to.
onda repetiraš jezik. A? To, batice. I duneš pljuvačku. Bravo, bato! Ko Siniša Mihajlović, neprevaziđen car u ovoj disciplini. Dobro, ako smo završili s ovom pljuvačinom, hoćemo, a? Vidiš ono drvo tamo? Da, vidim. Šta, hoćeš da ga pljunem odavde? Probaj da ga dohvatiš s ovim. Pa rekao sam ti to sklanjaš od mene, jebote! Izvini, molim te, a luk i strelu nisam poneo. Ako glumim to krimosa, ne znači da to i treba i da bude. Dobro, ajde, uzmi ga bar kao rekvizitu. Ajde, uzmi. Evo, ispraznit ću ovo. Daj. Evo ti. Dok je kod mene neki prazan. Evo ti torbica, a hoću da zadržim za sebe. Ovo mi je uspomen iz detinjstva. Momci, izvinite što vas prekidam. Nema problema, Baki. Imamo ceo dan pred sobom. Kažite mi, jel znate gde je kuća porodice Ristić? Ideš pravo uz brdo. Ristićeva je posljednja. Ne, mora da skrene levo, pa onda ide pravo. Sve ide pravo. Ristićeva je posljednja. Mora da skrene levo. Pravo. Nema levo, sredina, desno. Šta pijete, momci? Šta pijemo? Pijemo pivo. Samo pazi da bude oznojen. Evo, izvolite, momci, da se prekrstimo. Baki, mi se krstimo od jutros, od 6. Svaka čast. Boljih hrišćana ovde nema. O, pa ti se krstiš vrlo religiozno. Ja bih rekao vrlo pravoslavno. Pa Božja pomoć će mi svakako trebati. Ajde. Inače, Sveti Ilija se bavi trebljenjem đavola. Čime? Koristi munje i njima trebi đavole, folirante, prevarante. Preke naravi i lako se naljuti. Zato se čuvaj. Možda gore sprema neki grom za nas dvojicu. Slušaj, ako Ristićeva kuća stoji kako stoji, onda krene levo. Mrka! Alo, sine! Koncentracija i marš napolje. Zdravo. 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 Ovo je Vera. Zdravo. Ćao. Zdravo. Ovo je gospodin Pavle Ristić. Moj tata. Ovo je moj brat Saša Rikanović. Gde si, care? Šta ima je? Šta ima za ručak, mislim? Onako, mislim... Šta ima? A u Dobrovodici šta ima? Aha, mislim... Šta ima ono kao brate? Ovo je moja sestra, Olgica. Ona studira sociologiju i radi na televiziji. Može jedan mali demantiver. Ja nisam Olgica, ja sam Olga. OLGA, 4 slova. Dakle, to je moja sestra OLGA. Da, ja ne radim na televiziji, ne radim, nego se preko televizije bavim ljudskim pravima. Vi to ne razumete. Evo, ovo je moj stric, dođi striko. Stric Kosta. Inače, špediter, Rabadžija. Šta? Autoprevoznik. Danas je mom sindikatu isto tako slava Sveti Ilija. Bato,
Dobro, ba. Ali ja sam došao da vas ispoštujem. On se dopada Bokerica. Jako lepa puška, brate. Mogu i vama da nabavim jednu, ako ste raspoloženi, da ustrelite nešto živo na mrtvo. Ja sam prošle godine sa 400 metara ustrelio pravo u oko jedno tele. Pa moglo je da bude i divlje svinče. Moglo da bude i komšija, bat. Ali nije. Tata, striko, Sejo, kafa. Šta je bre ovo ljudi, a? Po selo i to od rujne zore. Jebote. Ovaj upecani je moj. A ovo je ovdje Svetozar, strika Kostin sin. Sin? Hoć bavuljice? Rikanović. A gdje si taj, a? Respekt čoveče, respekt. Ekstremno mi je drago. Takođe, lebade mantil. To mi je omiljeni. Evo, slava nam se svih ovih godina pretvorila u puku formalnost. Pa smo evo ove godine rešili da stvar malo zgusnemo i da je privedemo tradicije onako kako to i sleduje, jel da? Da. Znate vi šta se radi za Svetogiliju? Znate vi šta rade gosti? Ne znate? Ovo je za vas. Dakle, vrištavac je spreman. Evo ga tu iza kuće, Verka ga uvatila i spremila vezala. Koga? Skrimera čoveče, skrimera. Eto, ja ne mogu da verujem što je tebi palo na pamet sad. Gosti koji prvi stignu na slavu, razumete? Na njima je čast i to zadovoljstvo da oni za Svetog Iliju običaj u našoj kući da se jede pevac. Tata, ljudi su došli iz Beograda, a ti im uvaljuješ sekiru i šalješ ih po vrištavka. Pa ne znaš, sine, šta da im uvalim fotoaparat da ga slikaju, pa sekira je najadekvatnija ko će ga kolja, tako bato? Tako je, bato. Sam ja mogu da kupim očišćenog pevca na pijaci, potpuno očišćenog i sređenog i da opet to sve bude, ali ja sam baš zbog običaja teo da sve ispoštujem. Tata, molim te. Pa vi me razumete, Aleksa, molim vas. Naravno, Pavle, samo vi sve prepustite bratu i meni. Eto, jesi čula? Ajde ti tamo stavi vodu u lonac da ga mi posle očerupamo, pripremi sve što treba. Kažite mi, Pavle, gde se nalazi vrištavac? Vrištavac? Evo ga tu, odmah iza kuće. Tu, evo ima ovdje jedna staza da se iskaljate, tamo je on vezan, čeka. Šta mi gledaš? Ti si ovo zamislio, ti ovo rešao. Si zaboravio da sam alergičan na perje. Pogledaj bre, kako me samo gleda. Gde ja sad da mu odfikarim vugla? Čika, Pavle je u pravu, za Svetog Iliju se jede petao i njega kolje gost. To nije ništa novo. Pa kad ti nije ništa novo, izvoli sekiru, ti znaš šta s njom da radiš. Da, s tim što sam ja etnolog, a ne mesar. Odakle ti ideja da etnolozi idu unokolo i pevcima seku glave? A ne, Burazer, ovo je tvoj problem, ti ovo rešavaj. Da. Ne, kažu da treba da se uhvati za nogice jedna lagana rotacija i eto, krv u glavu. Uhvati ga rukom za noge. Pazi, ne grize, nema zubiće. Polako, pazi na kljunić. Tata, je li ovo stvarno bilo neophodno? Jeste, sine, jeste. Vrištavko je vrisnuo. Slava mu. Pravo u oko. Pa to, bato, nije normalno, Bre, bato, bre. Evo, izvolite, Bokerica, specijalno za vas.
pucnjava po prirodnim lepotama naše zemlje bit će pravo zadovoljstvo, verujte mi. Da, pa svakako je zdravije od pucnjave u gradu. Dete, lov je viteški i plemenit sport, pogotovo ako nekog ustrelite ko vi vrištavka u zenicu oka njegovog. Znate, to je baš super, ali nemam vremena, mada bi se rado pridružio. Zašto, Burazer? Slobodno ti idi. Gospodine Kosta, da vam kažem, vi nemate pojma uopšte koliko moj brat voli lov. Samo ti idi, uopšte nemoj da se ustručavaš zbog nas. Da, vidim da su domaćini otkrili tvoju tajnu. Uzeli smo ovo iz kola, ne ljutite se valjda, a? Zašto? Aleksa je baš hteo da vespa u prirodi, zar nije tako, Aleksa? Pokaži našim domaćinima kako lepo duvaš. Hajde, Aleksa. Ajde, stvarno, pa nema te molim. Ajde, brate, ajde. Alekso, aj pokaži. Aleksa, brate, duvaj nam lepo. Lirski. To, lirski. Pa lepo. Dobro. A da mi pođemo? Sa vrlo velikim zadovoljstvom, gospodin Kosta. Gdje si ti pošao? Pa ono, sa vama dvojicom, u lovna. Pa zar u bade mantilu crni tetrebe? I šta ćeš ti da loviš? Meka muda pod Jorgan planinom? Izvolite. E pa, Aleksa, imam jedno iznenađenje za vas. Super. A vi i vaš brat ste baš različiti. Jesmo, čeka Kosta, jesmo. Koji sva braća? Ustupi. Eto, onaj moj Pavle. On profesor. Ja rabadžija. Kad sam čuo da se Verica verila, znao sam. Šonja. Ali opet kad sam čuo da je to vaš brat, i to rođeni brat, ja sam dao junu fasciklu. E, puno hvala, baš ste nas usrećili. Moram da vam se izvinim zbog onog mog sina Tetreba. Koga? Tetreba moga sina. A, zašto? Pa Tetreb je baš duhovit. Ali je mnogo je zelen. Zanima ga samo šteta. Šteta? Šteta u smislu diskoteke, sojke, provodi. Ako bi vi mogli da ga malo posavetujete. Pa ja se bavim isto tim poslom, ja štetim. Da, ali vi ste to podigli na nivo. Pazite, čika Kosta, nisu uvek stvari onako kao što izgledaju. Šta nisu? Mislim, nekad ne znate kako je neko stvarno, evo ja, na primjer, ili vaš sin. Pa valjda ja znam mog sina Tetreba, ja ga lešim već 25 godina. Pa mislim, ono kao jebote, pa neka, čika Kosta. Ono kao jebota neka. Evo, šurenje me podsjeća na moje detinjstvo, znaš. Kako naša majka, ona stavi vodu u lonac, voda proključa, onda pozove nas decu, mi navalimo i poslije pohova. Jel da, tata, pa se sad isto igraš ko dete, jel? Ajde, Vera, šta pričaš? Vidiš da je Aleksa vrlo zadovoljan što se ovdje kod nas ništa nije promenilo i što je sve ostalo onako kako je i bilo, jel tako, Aleksa? Normalno, Pavle, ja sam prosto oduševljen, Da ti nisi malo alergičan na perje, a? Ne. Super je, uživam.
Jeli, znaš šta, prvo me zanima. Ti to sigurno znaš kao diplomirani etnolog. Zbog čega je običaj da se za Svetog Iliju jede petao? Da. Vi znate da Sveti Ilija je bio poznat po tome što je rokao đavol. Sad, petao je bio glavni smrad među životinjama, uvek. Što nisam znao za petla, to je interesantno. Zašto? Vrlo prosto. Kukurikanja. Zbog kukurikanja? Urlatko konju, petujtu. Da. Mislim, je to normalno? Pa nije normalno. Gde ima to da peta urla? To ima samo na selu. Pa vi znate zašto on urla? Pa nemate pojma. Potpuno normalno da nemate pojma. A znam zašto peta urla u 5 ujutru. Peta urla samo iz jednog jedinog razloga. Da bi vas podsjetio treba se muzu krave. Pašta da se okopava. Da bi vas podsjetio i tako dalje. I zato ga Srbi nikad nisu gotivili. Mislim, Vrištavcu svaka čast. Ali peta je oduvek bio svinja. Da. Ti mene zajebavaš? Ne. To je vrlo duhovito tumačenje. Da, a duhovito je tumačenje. Aleksa, aj dođi sa mnom nešto da ti pokažem. Vera, sine, dođi ovo. Odseci glavu i dovrši šurenje, da. Normalno, tato, što ja da radim s tim je? Dovrši šurenje i odseci glavu. Tata, ja znam da ćeš ti da kažeš da sam ja jedna zrela žena i da si me obučavao za ovo, ali ja ne mogu. Ajde be, Verka, nemoj da lopoš tu bez veze. Iseci nogi, iseci glavu, tu ide u supu, ostalo za pohovanje. Ajde, dođi samo ti pokažem nešto. Nadam se da vam nije mnogo dosadno. Zabavnije je kad neko može i na vas da pripuca. A ne, super mi je. Ne znam da li znate da je prošle godine 4 lovca stradalo od naših kolega. Koliko? 4? A to je još bila i dobra godina. Šta je bilo, kolegi? Gušter, krenuo u čeku. Uhvatili ga u nakrsnu vatru. Pa kako? Čaro 1, prijem. Čaro 1, prijem. Prijemite, Charlie 3, gde ste, prijem? Na sigurnom. Gušter je pogođen. Čaro 1, vidimo se u logoru. Gospodin. Ovo pismo. Moje ženi, dada. Ajde, nemoj tako, ti ćeš to sam da odneseš, o tako, ajmo! Dižemo ranjenika! Moćavac! Ako sluša, nek čuje bol! U pesmi Znači, vas dvoje planirate da živite zajedno, da? Da, planiramo. Dobro. Mislim, drago mi je što je odlučila da živi s jednim tako pametnim i obrazovnim čovjekom kao što si ti. Da. U to ime treba se popije, jel da? Pavle, da probam ja. Dajte meni, molim vas. Dajte meni. Ali imaš cug, svaka ti čast. Jel ti se sviđa, a? Pa vrlo je pitka. Jeste, klizi, jel da? Znaš šta? Ja treba da idem do crkve, da nosim kolač da se osveti. Mogu bi da pođeš sa mnom da upoznaš malo okolinu, a na kraju krajeva krajnje vreme da se i ti i ja malo bolje upoznamo, jel tako? Pa tako je. Živeli, da. Živeli, Pavle. Sad ću da ti donesem nešto ekstra deluxe, samo brzo popi to. Ne valja da se meša. Da.
Sad ću da ti pokažem rakiju, 12 godina stara rakija. Prva rakija koju sam ja, razumeš, ispekao sam svojim rukama. Au, bato. Vreme ograničavajući faktor, jel tako? Ajde. Ne, ti mi odvodiš ćerku, ja ti pomažem u tome, to je normalno, život teče dalje, jel tako? Gorku čašu dobročinstva treba ispiti do kraja. Živeli. Ja bi da preskočim ovo malo. Prejako mi je malo. Možda kasnije kad se vratimo. Aleksa, pa nemoj sad da mi izneveravaš, pa to nije u redu, stvarno. Ajde. A? Kako je? Slatka ko šećer. Klizi. Je se podmazao? Ko zmaj. Odlično. Idem ja gore po kolač. Ti me sačekaj, vraćam se za 1 minut. Molim? Ako te napadne, odmah na drvo. Koje drvo? Nemoj samo da bude zimzeleno, znaš. Zašto ne zimzeleno? Zato što imam ja svoje razloge zašto. Svaka vam čast. Ovo izgleda kao da je divlja svinja, samo se ona tako kukavički šunja. Pa šta ćemo sad, uz drvo, a? Šta uz drvo? Pa valjda vi pogađate u oko. Pa ne bih baš poredio petle i vepra. Pa ovo je lakše. Ima zenicu ko slon. Nišani, pali! Jebote za malo. Kad sam pitao za pomoć oko sina, nisam mislio na likvidaciju. Ja moram da istaknem da je ovaj vaš postupak šokantan i za svaku osudu. Ja moram da istaknem da ću se usrati. I to bukvalno. Kako sam ja žedna. Jel ima ovdje neke negazirane vode? Šta ćete vas dvoje ovdje? Jesam rekao ja da ostanete kod kuće? Ovo je slobodna zemlja i mi ovdje imamo ustavno pravo da se slobodno krećemo. Imate ustavno pravo da budete ustreljeni. Šta da gospodin Rikanović nema tako fenomenalne reflekse? Šta? Jel biste htjeli da zbog vas opet da se vrati u ustanovu? Izvinite. Gdje ćeš sad kad sam tek počeo se derem? O, gospodine Rašo, jeste to vi? Ovo je moj budući zet Aleksa. On je asistent na etnologiji na Filozofskom fakultetu u Beogradu. Drago mi je, Popov. Gospodin Popov sad snima film ovdje kod nas u Dobrovodici. Radim jedan kratak film. Letnji praznici. Snimat ćemo i osveštavanje kolača u crkvi. Pa vi idete sad u crkvu? Moram prvo do baba Anđelije. Obećala mi je da će danas sa devojkama krenuti na Dodole. Vanredne Dodole. Aleksa, jel ti čuješ vanredne Dodole? To tebe sigurno zanima.
Dobar dan, baba Anđelija. Zdravo, Stiljene. Jesu li ovo vaše oblakinje? Jesu, Stiljene. Jedva sam je okupila. Neće da dodolaju. Kažu da im je to nešto seljački glup. Ova današnja omladina nije normalno uopšte. A iduće godine ako ne bude struje, bit će im žao što nije bilo kiše. Jeste, Pavle, Stiljene. Evo, prošle godine svi gledali olimpijadu. Niko neće da izađe da dodola. Pa nema struje ni za Rosalindu. Ni za Rosalindu, a kamoli za Esperantu. Dios mio. Jel bi mogli Aleksa i ja se priključimo sa vama da dodolamo malo? Zašto da ne? Samo ko znate da pevate i da igrate. Kako ne znamo pevamo igramo? Pa mi pevamo i igramo sa diplomom fakulteta, jel tako, Aleksa? Ludara zvezda u temeljaču. Hteo sam nešto da vas zamolim. Ako možete da mi ga pokažete. Molim? Ne. Mislim na pištolj kojim ste oberili onog vrištavka. A? Mogu da ga pogledam. Vidim da je sa kompenzatorom. Da, i sa tim, da. Da sam samo koju godinu mlađi, gdje bi mi kraj bio? Da mi pokažete kako se repetira telo. Čitao sam mnogo o tome. Da je to dobro zbog dejstvovanja iz obe ruke i zbog preciznosti i brzine. Pa ako vam to nije problem, ja bih vas zamolio. Naravno. Ja bih vam bio vrlo zahvalan. Eto vidite kako može. Jesi vidio te trebe? I tap, i klik. Jesi vidio što napraviš od čoveka? Kad biste mogli da mi pokažete nešto sa mačetom. Nemojte, Čika Kosta, molim vas, nemojte. Dobro. A sa lovačkim nožem? Čika Kosta, rekao sam vam već 100 puta. Pa ja znam, ali vi morate mene da razumete. Kad neko živi dosadnim životom kao što ja živim... Dobro, ne mora lovački nož. Ali može ovaj što mi uspomene iz JNA. Dobro, šta želite? Dajte, evo izvolite. Mene zanima to kako se vi branite. Kad vas neko eventualno napadne bodežom, šta vi činite? Dobro, evo, ja vas napadam, a vi se branite, da. Mislim, to je samo kobajagi, jel da? Nema potrebe da mi se nešto desi. Naravno, obećam. Možda sam ja malko dosadan, ali nema ni razloga da mi se nešto desi, jel da? Da! Znači kobajagi. Kobajagi. Eto, to je taj osnovni način odbrane od noža, odlično vam ide. A to uopšte nije bilo teško. Jel možemo opet? Evo, Čika Kosta napada. Pomaže Bog! Pomaže Bog! Bog ti pomogao! Evo, silazim! Evo, to su ti osnovni načini odbrane od noža, prirodni si talenat. Jel jesam? Da. Stvarno? Tetrebe! Što radiš to tetrebe, bre? Samo sam probao.
Ne diraj mi oružje dok smo u šumi. Ovo je bre šumi, ovo je pustinja bre, ovde nema ničeg. Ti znaš mnogo. Mi smo u centru životinskog carstva, gdje moram svakog bogovetnog sekunda da budem na oprezi. Da se nimam ko rengen. Jer šta ako se, na primjer, onaj žbunj tamo zatrese? I ako se iz njega začuje... Samo disciplinovano i polako. Pedala! Tata? Dobar dan, domaćini! Dobar dan, uče. A, vi Rašo, slikate. Snimam obrede. A, to je lepo, Rašo. Samo snimate. Ovo je naš sveštenik, otac Pera Madžušić. Drago mi je Ring Kanović, Aleksa. I meni je drago. On je asistent na katedri za etnologiju. Tek sad mi je izuzetno drago što imamo tako važnog gosta kod nas. Nije to ništa. Kako nije, molim vas? Alekse, nema potrebe toliko da galamiš. Otac Pera odlično čuje. Oče, evo cijelo jutro raspravljamo o slavi, o običajima našim i tako. Iskren da budem, ni meni baš tu mnoge stvari nisu najjasnije. Ne mnoge, onako, neke, sitne. Oče Pero, da. Jel bi mogao Aleksa umjesto mene da reže kolač sa vama? Pa to radi domaćin, ali ako Aleksa želi... Nemojte, molim vas, to je običaj da radi domaćin. Ajde, pobogu, Aleksa, pa ti si skoro domaćin, ja se izvinjavam, oče. Red mora da se poštuje. Crkva je ipak crkva. Pa, nije kasarna, Aleksa. Jebem ti, Albocka. Ovo bre nije za ljude, ovo je za fakire i za narkomane. Jer ti te treba od svih stabala morao si da zabereš baš ovo. Pa ja sam samo išao za tobom. Ti si išao za mnom, da sam ja upao u bunar, ti bi skočio lastu za mnom, jel da? A, vi. Ljudi, ja ne mogu više, ja silazim. Ako se pojave divlje svinje, klaču ih zubima belima, Ima da siđete polako i organizovano isto kao i ja. Simba! Sačekaj, pomoći ću ti. Slučajno, ne ljutiš? Slučajno. Ne ljutiš se. U slavu i čast svetoga proroka Ilije prinosim tebi, Gospode, žrtvu ovu na nebeski tvoj žrtvenik. Sad i nož. Diploma. Vino. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Slava tebje, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije, imže propovje trojica jedinosušnaja.
Šnaja. Šna, pa 3 puta. 30 puta. 30? Po najstarijim običajima. Po najstarijim. Diplomirao? Minimum. Minimum. I brže. Brže. Slava Tebe, Hriste Bože, apostolom pohvalo, mučenikom radovanije, im že propovjednojica jedino slušnaja. Slava Tebe, Hriste Bože, pa 27. Vreme ograničavajući faktor. Vreme. Hristos posrede nas. Jeste i bit će. Tako je. E pa... Srećna slava. I dođite kad god budete morali. Mogli. Izvinjam se, imam zvonjavu. Nema sreće. Da li ste vidjeli Rikanovića? Iz Beograda, nemoj! Vozi beli auto! A ti? Ja isto. Šta isto? Isto. Kakve su ovo seljačine? Koji su ovo šabani, brate? Najgori, brate, ono mislim... Ajde ispadi. Slušaj ovako. Sad ćemo da se rastrčimo po selu i samostalno da ga tražimo. Maglo, ovo ti je ko krnjače, ovdje si ko domaći. Tebe najviše očekujem. Ajde, Labude, nemoj da se... Mislim... Ajde da ga nađemo i odradimo. Da ga nađemo i odradimo. Mala, pa gdje ćeš ti? Pa idem da ga tražim. Pa gdje da ga tražiš? Dođi ovamo! Ti ideš sa mnom. Pa gdje ću ja da šiškim, srce? Šta? Da šiškim. Pa naći ćemo dol kulture ovdje negdje. Još se ljutiš, a? Jedva da sam te takla. Ako očekuješ i drugi obraz u duhu hrišćanskih praznika, zaboravi. Dobro, zašto mi ne daš bar jednom da probam? Zato što je ovo puška, a ne igračka, idiot jedan. Voljno! Hoću ti pokažem gdje mi se obesio deda. Molim! Kako se tebi kao diplomiranom etnologu čine praznici ovdje kod nas u Dobrovoljici? Veoma zanimljivo, moram da priznam. Respekt, čoveče. A gdje je uputstvo za upotrebu, a? Napunjeno je, samo pritisni, dete. A gdje da pritisnem? Au, bre, nesrećo, ovo pokazujem samo jedan put. Samo još fali da Svet Ilija baci koji grom i... U Razoru! Ćale, ubio si ga na mrtvo. Kako sam ga zveknuo, ni ono telekomšije Branka nisam ovako u zenicu oka njegovog. Nije mi ništa. Živ je. Jel vidiš šta si napravio? Da ubijem čoveka zbog tebe, sreća te, Bogu hvala da znam da nišanim. Jebeni ti! Aleksa? Šta radiš to? Samo malo odmaram. Šumadijom, šumadijom, ko bi tebe ostavio? Šumadijoj, rode kraju moj.
Još, momka, još. Hoćeš sad da stojiš samo tu i ćeš nešto da preduzmeš. Šta ti je? Pa ovo podsjeća na staroslovenski običaj gde gostima daju ćerke domaćina. Ti to mene zezaš? Ne. Stvarno, to se računalo kao deo gostoprimstva i lepog ponašanja. Otko ti to znaš? Čuo sam od brata. Stani. Ti moraš da shvatiš. Ti mene zanimaš zbog nečeg što stvarno može da bude dobro. A to mi većina riba kaže. Ne razumeš. Ti mene zanimaš. Samo zato što ja tebi mogu da pomognem. Ti meni da pomogneš? Da. Pomognem ti da se promeniš. Kapiraš? I onda hoćeš da budem kao Seka Persa, mislim, kao moj brat. Pa nema šanse, sestre. To ćemo da vidimo, brate. Olga! Super! Mladiću, kaži ovom bati papa. Stiglo nam je društvo. Koje društvo? Ti baš voliš da se udaraš u vrata, a? I za ovo ćeš da mi platiš, Rikanoviću. O, jesi li našao nešto u prapostojbini? Ništa. Osim nekog opaljenog domaćina. Ležao je u travi i puncao da je čuo gajde. Čuo gajde, da nije vidio i Highlandera možda. A jeste vi nešto našli? Samo dom kulture. I to bez trunke papira, fuj. Ljudi, eno i malog. Ne izgleda baš dobro. Joj, da ja sve nisam bio. Ne razumem. Jel vi njih poznajete? Poznajem. A mislite da bismo mogli da imamo probleme sa njima? Pa, ručak su nam već upropastili. Ko? Samo nek dođu. Ma da im jebemo majku agresorsku. Ja, bato, kakvi su to gluposti, nije? Možda su to za tebe, bato, gluposti, a za mene je stvar vrlo prosta. Ako misliš da pobediš, ne smeš da izgubiš. Tako, bato? Ćale, nije trenutak za... Kucnu je trenutak, tetrebe sine, da postaneš muško. Ali ako imaš ti nekih dilema tu, gospodin Rikanović i ja ćemo da stojimo na pragu naše otadžbine, to jest dvorišta. Ćale! Pusti me da pobijem stoku, imam po 200 grama dramlija za svakog. Stani, Ćale, polako. Nulovani, sklanjaj mi se sa linije vatre!
Sve u redu, sve pod kontrolom, nema razloga za paniku. Samo sam pokazao našu vatrenu moć. Kad ga zveknem ovim, kura će mu biti kriv. Sad mogu ili jedino da se razilaze, ili da nam pljunu pod prozor. Bato! Ovi pucaju pravo municiju, bre! Ja sam pucao onako reda radi, znaš? U stavu! Ćuti, bre, deco! Kosta, povlačenje! Mi se nikad ne povlačimo. Pa ne kukavički. Jebote! U razoru paljba! Bić! Baci! Baci u razoru! Bacio si mi prazan. Prazan, da, tako smo se dogovorili, kod mene uvijek prazan. Da. Okvir jebote. I mečiće unutra su. Mečiće. Znaš kako? Ovdje pritisniš, ovdje izlazi. Sad je pun. Pa daj mi taj, nisam s ovim vespom. Inga! Znači, da se družimo malo, nismo se vidjeli godinu dana! Kosta, patrone! Ajde! Ingaj! Bolje izađi nego da ja ulazim unutra pa da ti od slave napravim parafu! U razoru! Čupovi, priđi! Ingaj! Izađi malo da se družimo! Rokaj! Dobro me, sine! Pa da si pošao, Ringaj! Pa da si pošao! Jebeo, majku! Ubiše me, Bato, ej! Bato! Ubiše me, Bato. Bato, mučki u stomak me ubiše. Boli. Dobre, Bato, dobre, bolje nego da si repetirao sebi u glavu, Bato. Znaš da je bolje? Koji je ovo metak po redu? Ovo mora da neko čuje. 15 ili 16. Samo neka pucaj da Bog da se potamanili. Ajde malo da se družimo, Ringaj! Neći da se družiš s nama, a? Ringaj! Ringaj! Mi dolazimo, a ti vidi šta ćeš! Bato, ja čujem muziku.
Svetilija, pomozi. Koje je to čudo? Lupara, u narodu zvana kratež. Prvo su je koristili na Siciliji, ali su još na divljem zapadu provalili da nema boljeg oružja za odbranu od pljačkaša u krčmi i sa krova kočije. Patrone. Posle su došle pumparice, Winchester KM97, kapetana Ingera. Zato su u Prvom svjetskom ratu Nemci streljali Amere koji su je koristili po rovovima. Njena upotreba bila je suprotna međunarodnim konvencijama. Žistro, Kurije oko. Pogodi me u kurije oko, mama mu jebe. Imam u torbi šaljićevu mas, hoćeš da je potražim? Posebno preporučujem Zastavinu vojnu policijsku pumparicu 1270. Mnogo opaka stvar. Ali uznapredovao filozofski fakultet, majko. Bato, sad su gotovi. Jesi Ringe baš naljutio na srce, a? Naljutio se Ringe, a? Naljutio se. Naljutio se Ringe. A vidi kako ću ja da se naljutim. Jebaćemo kevu! Jebi mu srce, jebi mu. Ringe! Ringe! Sećaš se onih kašikara, imam ovdje resto, ej! Hoću samo da izađeš na crtu, Ringe! Samo ferka, ništa više! Ili dolazi, ili bacam! Jel on to ozbiljen? Gotovi smo, Bato. Čekaj, Burazir, on mene traži. Uživaj, Bato. Ti nemaš šta da dokazuješ. Ti si pravi. Pravi pravcat. Šta ti je s obrvom, Ringe? Spalio se me da izgledam zajebanije. Što nisi spalio i šiške, izgledao bi još zajebanije. Šta će nam sve ovo labude? Šta? Za koji kurac krasni radimo sve ovo? Zato što, je se sjećaš one priče o dva drugara koje su htjela se okume? I onda su morali da... Zašto su morali? Zato što... Zašto? Nazvao me Fuksom! Nazvao si je Fuksom pred mojim očima. Kako bre, nazvao Fuksom? Mamu, ti je nazvao Fuksom. Pa kad jeste Fuksa? Fuksa, a? Fuksa! Aj se do plepedu! Mamu, ti je Mamu, piš! Mazi, na osjede, mamu, piju! Pogledaj se, labude, nešto ličiš, a? Ti pravi si Kalimero, To je nepravda, to je nepravda! Jeben! Matica! Ringe, Ringe, raja! Dođo ti kabaja! Neko si perka, mamu ti, neko si perka! Neko si perka, mamu ti! Idem ja po kafu. Ja sam Rikanović iz novina, a moj brat radi na fakultetu. Nema potrebe da se pravdaš, Ringe, ja to znam odavno. Opa, pa vi ste izuzetno zajeban igrač, gospodine Ristiću. Jesam. Preko 25 godina predajem istoriju u 5. Beogradskoj gimnaziji. Verka! Kafa! Ajde, vodim te kod doktora. A kakav doktor, sine? Idemo mi kod Miće, veterinara. Se sjećaš kako je prošle godine izvuk onog konja iz Vršalice? Kao što si već čula, ja već jesam neko drugi. Tako da nema potrebe da me menjaš. Pa,
prvo pravilo svakog priručnika jeste ne pokušavaj da promeniš svog partnera. A da, voleti i biti voljen. Sidi, što ne izvadiš tudicu? Nemoj da me brukaš pred svecom. Čuti bre, Koste. Samo malo fosfora, duše, i bit ćeš kao nov. Pumpa! Gde je najbliža pumpa? Jel vi mene čujete? Koji vam je? Šta rade ove seljačine, majko im jebem? Stanite! Gotovi ste. Obojice. Hrabri policajac koji je stekao nadimak Karate Pandur, potom je osumnjičen i priveo. I šta još ima novo? O tebi apsolutno ništa.